A drago mi je što vidim da naša zajednica, srpska zajednica u Temišvaru, u ovom delu Rumunije, u ovom delu Banata, je aktivna i da nije zaboravila svoje korene, da nije zaboravila svoju kulturu i tradiciju, a naravno da našu kulturu, odnosno sve nas, svakako definiše Svetosavlje, ili sve ono što nam je u amanet ostavio Sveti Sava. Sveti Sava, neko ko je bio izvan svog vremena ili van vremenska ličnost i praktično predstavlja naš koordinatni sistem, ma gde da Srbi žive, to sam i rekao svim Srbima ovde u Temišvaru, bez obzira da ste u Temišvaru, Budimpešti, Zagrebu, Torontu, Sidneju, širom sveta, da Svetosavlje nešto što je svuda prisutno gde god Srba ima. I mislim da će to tako biti ako želimo da opstanemo kao narod i to je nešto što je DNK našeg nacionalnog bića. Zahvalan sam naravno i partnerima, našim prijateljima iz Rumunije. Velika stvar je što je rumunski parlament proglasio ovaj datum za nacionalni praznik srpske zajednice u Rumuniji, srpske manjine u Rumuniji. Mislim da to je još jedna potvrda dobrih odnosa Srbije i Rumunije, odnosno Srba i Rumuna. I naravno i hvala gradonačelniku Nikolau što je tu sa nama, on je prijatelj Novog Sada i Srbije i drago mi je što je pored brojnih obaveza našao vreme da dođe bude sa svojim sugrađanima srpske nacionalnosti, to je lepa stvar. A vidim da je bogat program i da meni je drago kad vidim da naša deca govore naš jezik, da nisu zaboravili. Kažem, to je najlepše i vidim iz razine, isto samo iz Temišvara, nego okolnih manjih mesta, divno kad čujete tu, Srbi žive vekovima i sačuvali su svoj jezik, sačuvali su svoju kulturu, svoju tradiciju i ponosan sam. Za vikend sam bio u Pešti, sada ovde u Temišvaru. Naravno, velika čast i u ime predsjednika Republike se obratiti Srbima širom sveta. Kao gradonačelnik Novog Sada moramo vam priznati da je nama izuzetno drago što Temišvar i Novi Sad su najzad zajedno u Evropi. Kako vidite ovu perspektivu koja se bliži? Mislim da naša saradnja je zaista dobra i kvalitetna i da je onako istinski zasnovana na dobroj veri i volji za tu saradnju. I velika čast, eto tako se desilo da i Temišvar i Novi Sad budu prestonice evropske kulture za 2021. godinu i sa gradonačelnikom Temišvara smo dogovorili, mi ćemo praktično biti region kulture, jer je relativno mala geografska udaljenost između naša dva grada, tako da ćemo imati puno zajedničke akcija. Ja sam u septembru prošle godine dobio i titul ambasadora Temišvara u smislu promovisanja Temišvara kao evropske prestonice kulture. Stvarno su dobri odnosi i naše organizacione jedinice koje su zadužene za te dve titule imaju potpisani akt o zajedničkoj saradnji, agendu svih zajedničkih ciljeva koje će biti sprovedeni, što ove, a posebno sledeće 2021. godine kada ćemo i biti evropske prestonice kulture, tako da to je još jedna čvrsta karika u lancu dobrih odnosa Temišvara i Novog Sada. Ali znate šta, kad Temišvar i Novi Sad dobro sarađuju, to je i potvrda dobre saradnje Rumunije i Srbije. Mi veoma cenimo i principijelni odnos Rumunije prema najvažnijim nacionalnim pitanjima za Srbiju i srpski narod. Treba zaboraviti da Rumunija je jedna od pet država Evropske unije koja nije priznala takozvano nezavisno Kosovo i priznaje teritorijalni integritet i suverenitet Srbije, što ne smemo nikada smetnuti s uma, tako da smo i na tome zahvalni. Mislim da Srbi i Rumuni zaista nemaju nerešene neke istorijske stvari i da to su dva prijateljska komšijska naroda. Uvažavamo se. Mi bi želeli da i Srbija napreduje kao što Rumunija prošla kroz neke faze i dosta razgovarali sa gradonačelnikom Nikolau oko Temišvara i kroz sve Temišvar prolazi nešto slično i Novi Sad naravno prolazi. Imamo neke velike investitore koji su prisutni, svetske kompanije koje su prisutni u Temišvaru i u Novom Sadu. Dosta smo pričali oko tog iskustva i pre svega oko saradnje univerziteta i privrede, jer je gradonačelnik bio i dekan, ako se ne varam, Politehničkog fakulteta i dobro razume rektor, dobro razume šta znači kada spojite univerzitet sa firmama, sa kompanijama, to je ta pobednička priča i pre svega pravite profile zanimanja koje mogu da nađu posao. Mnogo konkretnih stvari razgovaramo, nije samo pitanje nekog jubileja ili neke prestonice, nego je stvaran život uvek u našoj agendi, ali danas svakako sam veoma srećan što imam veliki broj Srba
ovde i ponavljam, najsrećen sam kao imam da mala deca pričaju naš jezik i pevaju naše pesme, sviraju naše pesme. To je divno i to je dokaz da ovde srpski duh živi, da živi duh Svetosavlje. Samo na kraju ja da vas pitam, rekli ste, obišli ste Peštu, sada ste u Temišvaru, pa koliko je važno čuvati tu srpsku tradiciju, istoriju, kulturu, negovati kod svih naših ljudi u inostranstvu? Ja sam počastvovan što sam eto i kao gradonačelnik Novog Sada, srpske Atine i evropske prestolnice kulture, ali na predlog predsednika Republike i njegov izaslanik da mogu da se obratim našim sunarodnicima ova dva grada. Ne mrzi me da i vikendom ili uveče radnim danom dođem da obiđem naše ljude i meni je čast što sam mogao da se obratim i u Tekelijanomu u subotu i razgovaram sa Srbima u Mađarskoj i imam besedu tamo i danas ovde sa temišvarskim, odnosno Srbima koji žive u ovom delu Banata, u ovom delu Rumunije. Divno je to i velika je to čast. Meni je to deo i posla koji gradonačelnik Srpske Atine treba da ima. Nema što samo da se bavite nekim komunalnim problemima, naravno da oni dominiraju, ali Novi Sad ljudi ga doživljavaju mnogo šire. Nije to samo pitanje neke opštine ili grada. Novi Sad ima mnogo veću težinu, ako smem da kažem, i kroz vekove, a i sada je kao je dvostruka evropska prestonica. Vidite koliko je Novi Sad cenjen. Videli ste u pismu premijera Rumunije, gospodina Orbana, i on je Orban, da ne bude da misle ljudi, ja sam se zbunio, Ludvig Orban, i premijer Rumunije je spomenuo vezu Novog Sada i Temišvara i pričao, odnosno zaslanica predsednika Republike Rumunije, premijera, izvinjam se, vlade Republike Rumunije, je potencirala saradnju dva grada i potencirala Novi Sad kao evropsku predstavnicu kulture. Lepe stvari, potvrda za naš grad i naravno za našu državu.